Neko je kriv. Neko mora biti kriv. Dobro, sad ćemo tražiti one koji su namjerno sjebali lift. Hoće neko pomoć, alo! Daj, ljudi, stanite! Daj, pokrenut će se ovaj lift. Mora. Ma izaći ćemo odavde. Moj sranj. Aj, dosta više stigneš se na ovom. Ja slijepa, ja jadu, meni svako jebe kad stigne. Nema više mulja, čuješ me? Aj, prestani, gospodin. Prešta, stavite dosta! Idiote, jedan, daj, probudi se! Da sad bar imaš oči, daj možeš vidjeti. Napokon svoj. Ti duši moja, definitivno. Ništa vidiš, ništa čuješ. To je sad već gotova stvar.